Mama, pokušaj kroz loptu da udariš. Ne loptu da udariš, nego da prođeš loptu. Kroz loptu. Katri hučom on. This hard. Kroz loptu. Svataš li što ću ja ti kažem? Ali daleko si mnogo. Dobliži se malo. Ispravi ruke. Donesi štaku do lopte. Nemoj da udaraš. Nego, e tako. Centriraj malo. Iskrivi noge malo. Koljena. Tako. E sad. Super, super, imaš koordinaciju. Imaš dobru koordinaciju. Ajde, ajde, Soja. Katrin, will you have a two ball for his etapa? Ajde sad, zadnje dve lopte. Moraš da ju udariš ko što treba. Po ti što ga neki tkvima, taš pa rasuna. Ispravi ruke, noge, dobro. Navedni se još malo. Gledaj. Prođi kroz loptu, nemo tu da zaustavljaš, nego prođi. Svadaš li? Noge, ruke, navedni se, navedni se, navedni se. Ne, mama, nemo da se... Dobro, čekaj, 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 čekaj. Where is open? Dobro. Profesionel. Hej! Bravo! Zašto tako slabo udar? Hoćete još? Ne. Professional. Zašto?